Često se viđam sa svojim prijateljima i dugo pričamo o tom vremenu. Ko je šta slušao i ko nas je najviše inspirisao. Dobro, uvek mi moramo da se ugledamo, mislim, to je... Jasno. Nije, 90-ih su se svašta nešto dogodilo. Prvo je MTV bio zaista muzička televizija i to je strašno važna i jaka. Tada je muzika bila važna. Pojavili su se novi privatni mediji na Palma. Ovo je Palma! Jao, živjeli! Pa Pink. Treći kanal koji je bio važan. Mi danas znamo kako je teško napraviti televizijski program i popuniti. Tada ljudi prosto nisu mogli da napravi dovoljne emisije, morali su popunjavati program muzikom, a mi smo pravili tu svežu muziku koja je bila nova. Sećate se, imali smo na nekoliko televizije hit dana, pa hit nedelje, pa hit meseca. Muzike je bilo puno, a razlika u odnosu na YouTube je ipak postoji neki muzički urednik. 1991. je počelo to takozvano veliko takmičenje. Prvak Srbije je bio Baki Be Free. A onda na prvenstvu Jugoslavije na Avala Festu bio je prvak u muškoj konkurenciji Gagi. Đogani, dobroveče. Nalazimo se na Avala Festu. Večera se održava veliko finale, i to jugoslovensko finale, u pravom smislu reči, mladih, naprednih, dobrih igrača. Bilo ih je do sada preko 400. Rekao, večeras ih ima 45. Pobjednici naći će se u novembru mesecu ove godine, 1991. na velikom takmičenju, evropskom takmičenju u Italiji. Kada u svakom atomu u svom telu osjećaš muziku, tad ne postoji ni vreme, ni prostor, jednostavno niko i ništa se ne čuje, samo muzika se osjeća. A onda Slađana u ženskoj konkurenciji. A onda grupa Đogani u ekipnoj konkurenciji. I to je meni bio jedan veliki problem, jer sam ja bio tu negde i onda bili su u žiriju da je to sve namešteno. Međutim, kada ih pusti snimak, pogledaj, oni su bili stvarno fenomenalni. Trebali smo da idemo na to prvenstvo Evrope i tad se desi sankcija. I nismo mogli da idemo dalje. U Sokoju, kada se stavi Đogani, samo želim da znam, tamo piše da sam ja autor pesme i teksta. Vidi, 25 godina kasnije. Znači, 25 godina će biti stvarno nešto najčudnije što sam ikad čuo to vreme. Samo želim da znam da li ćeš ostati sam ili želiš mene da budem kraj tebe. Oči tvoje duge sad mi trebaju. Vrati bundu, vrati meni bundu. Obsesija, budi me iz sna. To je, gde si ti, ne znam gde si ti. A reci mi, koje godine si ti snimio Kralja kuhinja? 95. je izašao. Ja nisam bio siguran da to treba da radim uopšte. Prvo nisam treba da radim uopšte da pevam. Koliko smo se svađali. Bilo mi je degutantno da čovjek koji ima 18 pesama pravi koncert. Meni je to bilo za čovjeka koji je proizašao iz nekog pop roka i ne znam, alternativne muzike. S kojim pravom da ja to radim? Meni inspiracija je bio Dino Dvornik. A ti si se družio s njim, tako? Jesam. 80-ih sa Dino Dvornikom smo se mi družili još u Zagrebu. On je imao jednu grupu koja se zvala Kineski zid i Dino je bio savršen. Videlo se još tada da je čovek ispred vremena. On je čovjek koji je prvi definitivno uveo kod nas funky muziku. Ovdje sada vodim vas ja,
Ovde ljubavi san i noć. I moram da kažem da je Knez dosta doprinao ovoj pesmi samo. Jer on peva refrenom prateći vokal koji je toliko karakterističan. Samo u snu. Samo u snu ljubav postoji za nas. Mnogo se toga izgubi. Mnogo se toga dogodilo. Da smo, kako je važan, kako je taj triler važan i kako je prodao pesmu. Taj ukras je kupio pesmu. A od svega ostane strah. Njega je Gagi direktno inspirisao za dalje. Kad je čuo da to ima uspeha, to je njemu dalo motiva da radi svoje pesme kao što je bilo Mene voljela. Kao tebe ja, da si ikada mene voljela. Give it to him! Dobar dan, ili možda dobro večer. Ne vidi, meni je fascinantno što je trebalo, otkad se pojavio to kao prvo Dance će biti uvijek u fazonu, to smo radili zajedno kod Kobac i ja, tako je. Ubrzo je krenulo samo u snu i već par meseci kasnije pun Sava centar. Mislim, tako nešto se danas retko dešava ili se ne dešava uopšte. To je nemoguće, ne može da napuniš ti Sava centar. Međutim. Svih 4.000, koliko Kustur i ne znam koliko ljudi, sve moje pesme znali i repovali. On imao jedan hit, samo u snu. Čovek sa jednom pesmom, sa jednim hitom napunio Sava centar. Brate, ja se ih pogida je. Izjavi za spot, za koncert, da se zadovoljni nisi. Presretan sam, zbunjen sam skroz. Nabunio si samo, napravio si low. Napravio si low. Što se ljutiš na mene? Ništa. Što se ljutiš? Jeste vratili sve mikrofone? Ništa. Kad ne znaš šta? Ja, jebate, nisi je najavio. Nisam se zahvalio na Beli. Ja, bože. I onda je... Nije da je bilo. Backstage. Sve! Jebamo mater, ja sam totalno izgubio. Posle sve vidim na onome podsjetio. Pa nisam, nema problema. Šta je, zaboravio, pa šta? Nisam ja ništa dala. Ide, strava, pa dole. Andela.
Šta kako? Došlo jaj, kidanje i nema priče više. Mislim, nije ono javi, zbunio se skroz. Pa da, super. Pozdođemo. Super je bilo. A dobro, dešavaju se takve greške. Pa šta je bilo neke greške? Pa nije najavio. Pa nisam ja nikad ništa, ja to uopšte nisam ni zaslužila. Mislim, ne, uopšte me provocam, nego mislim da nisam. Ali opet, šta znam, ponašam se što... Ponašaj se prirodno. Ponašam se prirodno. Ponašaj se onako kao što si rane bila, znaš da to se namjerno radi. Odlično, bravo. Jeste svesni, vidjet će sutra. Sutra novine. Dobro, sretne, zdravo. Nemoj da nije živi, zajedno. Znači se svašam svoj jedan postoji sa autogramom. To je postavljanje jednog novog standarda. Taj Sava centar je postao novi standard. To je prosto novi zadatak koji je morao da ispuni svako ko se bavi ozbiljno. Ja sam htio samo da kažem da je to bila jedna iskrena muzika, kako sam je ja radio, iz srca. Ja sam snimao Idemo na Mars na nivou onog kastofona Sony, rec i play. Znači, meni niko nije došao da mi naredi, ajde ovako, napravite tu vrstu muzike da bi, eto, dali narodu hleba i igara. Iako su govorili, recimo, to je režimska muzika, seća se režimska muzika, pa je neko kao to naredio da to... Pa režimska tipa kao da su ti... Pa znam ja da nije, tako? Nikakav režim ništa nije podržavao što se tiče muzike koju smo mi stvarali i kojom smo se bavili. Đoli je svojom energijom počeo svima vama da menja živote. Prvo sebi, pa svima... I onda ta ogromna lavina koju je pokrenuo prosto nije mogla da ide samo u jednom pravcu. Ona je postala front. To je prosto... On im da kažu da to može. Da. To kao krenulo i samo se... Svako od njih je ponaosob napravio karijeru. Da se ne lažemo. Znači, i Gagi. Samo on, za mene je on. I Dača Dag. Sve tebi stvari što dolaze u san. I Slađana. Spratim mrak u stanu, znam da imaš to u planu. I Be Free. I Sani Trike Fix. Znači, svi su oni ponaosob, svako od njih imao svoju karijeru. To je normalan proces da kad neko je u grupi pa ode iz grupe ili želi da nastavi. To je jedan normalan tok. Muzika 90-ih bilo jedno zdravo doba gde je bila jedna romantičniji pristup u stvari muzici 90-ih. Još uvek nije bio YouTube toliko angažovan, nije postojao taj internet još uvek u tom obliku, a nekad je to ipak onako meračilo se, imalo je to svoju težinu, ljudi su slušali tekstove, učili na pamet. Mislim da ovo vreme nema tu težinu kao što su imale 90-te, zato što je sve ti na dohvat ruke. Ne čezniš, ni za čim, sve ti je tu. Jednostavno, svaki klinac ima kod kuće kompjuter, može ima neki program, udri ovako, onako, pa nešto će da sklepa. Mislim da muzika gubi na težini.